I pozdrav moji vječni drugari, nalazimo se u vrlo dobroj poznatoj moto auto radionici Moto Đurađ. Ali danas nećemo pričati o motorima jer vas motori ne interesuju, interesuje vas čarobna kuhinja samostalnog jahača. E sada ćemo vidjeti kako ćemo mi kod Đure napraviti ročničinu. Malo stanice da namazimo rošiti. Mora to bude perfekcija. Evo lagano. Premažemo rešetke. Naravno, ako volite roštilj, obavezno se subujte, opalite like, prosledite dalje. A najinteresantnije u cijeloj ovoj priči, pijte domaće pivo, original Niško, svetlo, lager sa ćirilicom. Na današnjem meniju, slannica, znači dobro zapamtite kako se to izgovara, slannica, rolovani ražnjići, domaće kobajle, ovle kobajle, i ovde klasika ćeva. Domaća radijast. Pij Niško, brate. Ja ću to sve svojima, uzmite za salatu posle koliko treba. Evo kako vaš omiljeni majstor seče luka. Nema za salatu, sad je žena donela za... Čuješ šta kažem? Evo tu nasečem sve pa i odatle uzmite za salatu. Evo ovako se pravi muškarac ponaša prema ženi. Ljubavi. Izvini. Evo ga i Laki. Gde si Laki? Bićeš poznat. Jednog dana. Širom YouTube-a. Kao što možete vidjeti, ovdje je jedan primjerak jednog crnog labradora. Muške... Pasmine. Tu je, evo, vatra se rasplamava. I, evo, tuširamo paradajščinu, to će vam biti salata. Domaća radinost. Čije kući? Inače, kod nas pravilo važi, žene sede i nadgledaju, a mi... Majstori rade. Pokaži, cepaj ga, drago. Hoćete sitni ili krupni? Krupni zalogaj, kako glavni majstor kaže. Hoćete na ono, na one, ovako ili ćete ovako? Inače, ovde u oči ćete imate klasičan model paradajza, a imate i model ovog koga zovu goveđe srce. Ovde, odmah. Neće. Ovako, na krupnije, no? Đuro neće da razmišlja o vatri, zato ćemo uzeti varijačke rukavice, HTZ opreme, sklonit ćemo rešetku i naš kolega, video snimač, test automobili kaže čumor je kancerogen, ali mi ćemo stavimo čumor jer nećemo da razmišljamo da li će vatra da nam se zagasi. Kapiraš? Vid ga kako ga prži, vid ga kako ga prži. Utvrdili smo da ovde fale rupice, nemamo cug, tako da vatra tu slabo malo ono. Ali tu je majstor Đura na lice mesta. Pali Đuro, buši, ha ha ha. Tip bušilice je iskra. Iskra kranje. Hajde, jedna, dve, tri, četiri, pet. Daj drugu rukavicu. A gde je druga rukavica? Ena je tamo, čekaj. Hajde,
to. Ma da bre, 3, 4. A mislili ste da će ovaj roštilj da bude dosada, da? Točno. Vidi se, Đuro, dobro je, dobro je, dobro je. Nema Đuro da se izvuče. Iskra, Jaro, iskra. I evo, čekaj, na inicijaciju vašeg omiljenog majstora prvo idu ražnjići, ali da prvo idemo da li će Đura da izbuši i s ove strane rupice. Evo šta će tu da se desi. Jer tenzija naglo, nećeš više da bušiš. Kako neću? Kako neću, pa kako to? Neću. To, Đuro. Ja volim, ja meni, ja volim non stop da se zajebam. Evo. Ja samo volim se zajebam. Da. Dobro, s te strane si izvučio, sad s druge. Kad neće s jelkicom, tu je burgija, stara, dobra burgija. Ajde, sve strebinje. Rokaj ga, Đuro. Nema veze, važno da imamo s ove strane rupica, a sad bacamo na inicijativu vašeg omiljenog majstora, prvo ide, jel te? Tako je. Rolovani. Rolovani, to belo meso najviše traži. Temperaturu, vrijeme. Temperatura, diže se bura. Ovo je naša mala lednja avantura. Sve u stihu, sve u prozi. Ajde, Bože, pomozi da se Srbi odazovu slozi. I vozi, i samo vozi. I samo vozi, i registru, i vozi. E, ali ovdje imamo mjesta za još neki artikl. Sad idu ćevapi. Sad idu ćevapi. Op, evo ga. Evo, dok roštiljamo, Đura buši, nema. Majstorski. Ovo ćemo nazvati majstorski roštilj. Ako vam se sviđa majstorski roštilj, naravno znate šta treba, podržite kanal samostalnih jahača. Lajkujte, subujte, šerujte vašim prijateljima inostranstvo da vide kako... Šerujte, da vide kako mi u Srbiji to radimo. Mojte da je ovo pilot, ovaj projekat. Prva petoletka. Dobro, štiljenje zadovoljava i usta. Buši! Da. Evo da, tu je majster Drago, evo on preuzima paklenu hvatarjku. E, samo Drago ovo ispravi. Ja jebi ga. Otežani uslovi snimanja, ja snimam i bacam ćevap.
radimo svi složno, akciono. Akciono, Drago sad pridržava roštilj, sa Đura buši 5, grupa 10. O, Đuro, buši, rokaj ga, Đuro. Ako vam voli gvožđa, primijenite ovo da roštilje. Ne morate jesti cele, možete 5 grupa da roštiljate. Ponovi uđu u meso i pa pojedete. I eto gvožđa. I eto gvožđa. Već je bolje, evo ga, pogledajte, to je ono što smo želili, dobili smo cug, vidite kako sad vatra se rasplinjava, i naravno, pijte domaće pivo sa ćirilicom, original Niško. Evo vaš omiljeni majster Drago, polako, roštilja, Đuro nestrpljivo će pustiti muziku, ali ja moram da mu objasnim da copyrightovi, copy strikeovi, to ne... Ne dozvoljavaju. Ne pije vode, ne radi rad. Tako da, sve to Babilon, brale. Loša karma. Vid ga. Majstorska roštiljčina. Naravno, nećemo više da smaramo sa ražnjićima i ćevapima. Znate da ćemo ih ispeći dobro. Prelazimo na sljedeću etapu. Čevapčići, evo, znaš kako znaš, skakući, pove, opa, on skakući. Eto, male tajne, roštilj. Čevapči skakuće, znači gotov je. Opa. Izgore, Lale, izgore. Da ga gasi. Nemoj da gasi. Aha, to je onaj panj. Ali vidiš sad, kad smo izbušili rupe, dobili smo vatru u dupe. Efekat, to je ono što smo želeli. Sve što sam želela, to sam i dobila. Vid ga ja. Imamo model kobasice MK1 i model kobasice MK2. Kobajili su vrh. Juk je rekao najbolje onda kad smo bili kod Južnog. Imaš da jedeš, imaš da piješ, imaš da voziš, šta da jebeš, imaš drugare koji te vole, s kojima ti je super. Pet stavki. Šta ti više treba u životu? Brate, roštilj je ko kovački stop. Brate, šljakerski, brate. Ovim putem pozdravljamo malo Gradojicu iz Užica. Brate, čim se steknu uslovi, dolazimo kod tebe na onaj tvoj zlatiborski specijalitet. Pogledaj ovo, dolazimo na zlatiborski specijalitet. To smo rešili. Vidi ga, brale. A, Đuro, valjalo. Inače, loš snimak je od ove dimčine, brate, a i možda od mojih masnih ruku.
Mi kako kipe kobasice, ono, kipi roštilji šerpe, znači, kipi, kipi, to je prava priča. To je. Da li ću to izgubiti?